Oni nisu prihvatili. Molim. Zar misliš da Slobini posle svega što si mu uradila i dalje imaju lepo mišljenje o tebi? A to potvrđuje i to što Draginja nije htela da te pozdravi kada se čula sa Slobom. Evo ovako, ogromna laža sam se smevala da kada je to bilo sa njihovim roditeljima. Meni je bilo mnogo neprijatno. Čak sam i rekla, ne znam kome, Jovani sam bila rekla, pošto sa Androm i Teodorom nemam komunikaciju, nisam ni mogla da pričam s njima o tome. Jovani sam rekla da mi je baš krivo što je tako i da ona je htjela da priča sa mnom o tome, ali posle ne znam što nismo pričale o tome. Za Anđela, daleko od toga, Sloba zna stvarno da sam se smijala, ja mogu da se ima u lošim odnosima do sutra, nikad se ne bi smijala takvoj situaciji. Ja ne bih hvala da se meni to desi. To je to, mi ne znamo što se tu u stvari dešava, to što žena je tako na tom snimku što je već govorila, nećem se odreagovala, ne znači da... Ja baš volim, manje problema. Da ona ima nešto protiv Teodore. Ja mislim da je napolju, to je ubeđena sam da je napolju mnogo sve drugačije. Mislim, ne sve, ne kažem da znam koliko ljudi je ovde ušlo. Evo, Nikola prvi ušao i rekao meni koliko... Ti si mene bila irritantna, kao koliko sam te sad zgotivio, ali tako bilo? Tako da mislim da Anđelova mama i Jovanini, to je Sanjina porodica ili prijatelji koji već treba samo da daju šansu da ih upoznaju napolje, da će sigurno promeniti mišljenje, kako god je mišljenje. Stvarno se nisam smevala, nisam takva, niti bi se... Znaju ljudi koji mi poznaju, evo Jovana me zna s polja, niti bi se sladila tim stvarima, meni je to stvarno jako neprijatno i meni je bilo neprijatno, tako da... Daleko od toga, to za Sobinu mamu, on je meni rekao da je ona par puta ponovila da se ne svađa sa mnom, to što nije rekao pozdravi Lunu, znači da mi nije pozdravila. Ja vrlo dobro znam što on je mislao o meni i vrlo dobro znam da Soba i ja možemo da se svađamo još do finala, još 500.000 puta da oni valjda vide koliko ja njega volim i koliko smo mi srećni na svom kad smo zajedno. Svađe su normalne, to što su u reality ne znači da to nije normalno, tako da meni je bitno da ja znam šta oni misle i on zna i to mi je najbitnije, to što drugi misle, kako drugi vide, to me samo ne zanima. Hvala ti. Samo sekund, s obzirom da Teodor nema temperaturu, ako mogu oboje da sednu za sto. Koga si ćutala? Znamo da me ona ne voli. Rekla mi je, Zorica mi je...